Besplatan i bezbolan porođaj na papiru je to mogućnost koja je ženama dostupna u celoj Srbiji, ali ako pitamo porodilje, to je sve samo ne jednostavno i besplatno. 55% žena je ipak moralo da plati epiduralnu anesteziju, a često su porodilje morale same i da obezbede anestezijologa. Sad, koliko nas košta besplatni epidural i zašto je to jedno od neprijatnijih iskustava za porodilje? Moje gošće su Tatjana Macura iz udruženja Mame su zakon. Dobar dan. Dobar dan. I ono je sprovelo istraživanje na tu temu, a istraživanje iz ličnog iskustva ćemo čuti od Aleksandre Golijan, mame troje dece. Dobar dan. Uključite se i vi ako želite da podelite sa nama svoje iskustvo i broj telefona ćete uskoro videti na malom ekranu. Dobar dan, drage moje dame. E sad, čuli ste šta zapravo u zakonu stoji, ali je možda i dobro pitanje u samoj najavi koliko košta besplatni epidural. Dakle, u praksi to zapravo i nije tako. U praksi morate da imate možda i više sreće. Više sreće, a i novca. Po zakonu vi bi trebali da imate obezbeđen epidural. Međutim, kada dođete u porodilište, obično ti anestezijolozi nisu tu. Eto, to je otprilike praksa. A trebalo bi, ukoliko želite da imate anestezijologa, da to sve ugovorite ranije sa svojim lekarom. Znači da imate ugovoreno kada će doći anestezijolog i da platite. Onda je to zasigurno. Znate da ćete dobiti anesteziju. Kaže Aleksandra koja se porodila uz pomoć epidurala, je li tako? Ja sam imala jedan porođaj s epiduralom, dva bez. E, dobro, pričat ćemo danas o tome. Da pozdravim i Tatjanu Macuru iz udruženja Mame su zakon. Isto pitanje za vas na početku. Zašto je, dakle, ajde, možemo i da pitamo šta istraživanje pokazuje. Kako je to u praksi? A evo, čuli smo kako je na papiru. Mi smo, ne mogu da kažem, bili znatiželjni da ispitamo kakva je situacija u praksi u pogledu dobijanja epiduralne anestezije. Ali ajde da kažem da smo bili znatiželjni. Sproveli smo jedno mini istraživanje u stvari na našim nalozima na društvenim mrežama i pitali smo žene da li su imale potrebu da plaćaju epidural koji je zvanično besplatan. Preko 2000 žene je dalo odgovore. Neke su davale i prosto su glasale za to da li su plaćale ili nisu plaćale ovu uslugu, a sa druge strane su i delile sa nama svoje iskustva i negde 55% žena je odgovorilo da je na neki način platilo ovu uslugu. Kada kažem platilo ovu uslugu, ona jeste besplatna de facto, dakle u cenovniku koji postoji na nivou porodilišta, međutim u nedostatku anestezijologa ili makar u motivaciji, da kažem, anestezijologa da pruže ovu uslugu de facto, vi morate onda da pribegnete nekim radnjama koje su u stvari nedvosmisleno koruptivne, a to znači ili da imate dogovor sa svojim ginekologom koji će onda da napravi dogovor sa anestezijologom ili da sami se pozabavite tom temom i da pronalazite anestezijologa koji će, na koga možete da računate u trenutku kada porođaj krene. I to su, da kažem, najčešće iskustva žena koje su delile sa nama. Naravno, prirodno, zbog, da kažem, veličine samih porodilišta, mnogo veći broj žena se javljalo iz Beograda, iz porodilišta koja su, recimo, Narodni front i Višegradska. Sa druge strane, mnogo manje je ovih pritužbi dolazilo iz porodilišta koje su, da kažem, iz nekih drugih delova zemlje ili onih manjih porodilišta, ali istini za volju, bilo bi dobro da ove danas pomenemo i jedno pozitivno iskustvo. Dakle, apsolutno sve žene su nedvosmisleno rekle da su imale pozitivno iskustvo u saradnji sa porodilištem Dragiša Mišović. E, i to ćemo pomenuti kasnije i pričat ćemo i o tome. Tatjana, mnogo informacija dala. Htela sam jedno, drugo, treće pitanje, ali naravno da je lepo sve ovo što ste rekli. Pokušavam negde računicu da nađem. Dakle, više od polovine porodilja je, dakle, moralo da plati ovaj besplatni, da kažem, epidural i to u iznosu od 50 do 500 eura. Tako je. A to je ovo što sam, o čemu sam i malo pregovorila. U zavisnosti od toga koliko je porodilište, tarife su i drugačije i u zavisnosti od toga da li vi angažujete samo anestezijologa ili želite da imate celokupnu uslugu, odnosno da imate i ginekologa koji će da vas, na koga možete da računate, babicu i tako dalje. Tako da su i iskustva žena koje su delili sa nama u stvari potpuno različite. Recimo, u porodilištu u Nišu žene su, recimo, imale obavezu da pribavljaju aparaturu koja služi za davanje ove vrste anestezije.
anestezije koja je recimo reda veličine nekih možda i 2000 dinara i onda možda još i da počaste anestezijolog, ali recimo samo porodilište, ono što su nama prijavljivale žene, nemaju dakle taj set za davanje epidurala. U porodilištu recimo u Zrenjaninu se zna da je tarifa negde oko 50 evra. U ovim našim, da kažem, beogradskim većim porodilištima gde je i veća gužva i prosto i dolaze žene iz cele Srbije, tu su onda tarife ove o kojima smo najčešće govorili, a to su od 50 do 500 evra i zavisnosti od toga da li želite da vam tu, da li angažujete samo anestezijologa ili angažujete samo babicu ili angažujete celokupan Jasno. Paket usluga. Praktično. Kompletić, kažu. Je. Li? I u suštini šta je naša zamisao? Zamisao je u suštini da ova usluga koja jeste besplatna zvanično po propisima koji su na snazi u Republici Srbiji se tako i primenjuju. Dakle, da žene budu sigurne da onda kada dođu u porodilište će moći da dobiju onu uslugu za koju im Republički fond za zdravstveno osiguranje kaže da imaju pravo na nju. Odnosno da neće morati da plaćaju ono što je već po zakonu besplatno. Međutim, imamo ovdje jedan primjer Aleksandre, divne Aleksandre, mama nama sita, je li tako, na Instagramu. Zašto sam to rekao? Zato što mnogi to znaju. Koja je kako prošla sa epiduralom u tom jednom primjeru? Pa da, znači tri porođaja, tri različita totalno porođaja. Mm-hmm. Primila sam epidural sa srednjom ćerkom i mogu reći da je to bilo lepo iskustvo jer sam bila opuštena tokom kontrakcija, čekala sam porođaj. Prve dve sam tražila sam epidural, međutim nisam ga dobila. Kako to? I koliko ranije treba da se, da kažem, najavi, da se krene u ovaj, da kažem, vi proces? Ranije idete na neke preglede, znači koagulaciju krvi, da vidite što da li možete da primite epidural, to je nešto što bi trebalo da se uradi. Kad to odradite, dolazite na porođaj i sve stvar sreće. Ja sam se porađala u manjem porodilištu gde oni dele. Znači, anestezijolog ide i u bolnicu koju imaju i u porodilište. A ko je taj koji kaže da li treba dobiti epidural? Ginekolog, anestezijolog? Pa ne, vi ste u razgovoru sa svojim lekarom. Znači, lekar treba da pozove anestezijologa. Međutim, ukoliko se desi da je on, recimo, na operaciji, vi niste prvi na redu. Dobro. Jer prosto nije hitno. Da ja pitam, je li bilo onih savjeta spremite kovertu? Pa bilo je, tog uvek. Tog uvek. Tako? Pa obično žene kad idu na porođaj, obično dosta lekara radi i privatno. I sad vi održavate čitavu tu noć kod tog lekara i na kraju morate platiti i porođaj i anestezijologa i ceo taj paket. To se vodi kao privatno? Da. Privatno da bi se porađali kod lekara koga vi želite. Mm-hmm. Tako da, ne znam šta bi vam rekla. Mislim da je manjak anestezijologa. Kad bi bolnica imala, recimo, kao u Dragiša Mišović, jer imam dosta drugarica koje su skoro porađale, tamo je praksa da vi popisujete da ne želite. Tamo se podrazumeva da želite anesteziju. Aha, popisujete da ne želite. Međutim, u ovim manjim porodilištima praksa je da se ne dobija. Aha. Osim ukoliko to nije ranije dogovoreno, ili imate sreće da je tu anestezijolog i da dobro prođete. Jesi li ti platila epidural? Ja sam imala sreće i nisam platila epidural. Mm-hmm. To je bilo sa drugim detetom i ja sam insistirala prosto da ne moram da opisujem kakva sam bila u porodilištu. Tražila sam, žargonski rečeno, podigla cijelu bolnicu na noge. Došla mi je doktorka, sve je prošlo savršeno, dobro mi je dala anesteziju. Tako da ja nisam platila, imala sam sreće, ali sve moje drugarice koje su sada porađaju, sve su govorile ranije anestezijologe. Mm-hmm. Da dođu na porođaj. Samo taj deo nisam razumela, da li su same morale da traže anestezijologa? Da. Obično svaki lekar ima svog anestezijologa. I u dogovoru sa njim. Vi već dobijete u razgovoru sa vašim ginekologom, dobijete preporuku u stvari. To je... Dobijete preporuku, je li tako? Koji će anestezijolog? Koga da angažujete, da. I to je otprilike cifra, otprilike 200 evra je za anestezijologa. To je neka. 200 evra za anestezijologa. Je li to isto ono sad besplatno?
Evo samo da još jednu stvar samo naglasimo. Dakle, ove teme jesu onako jako zanimljive medijima i izazovu ogromno interesovanje, ali veoma je važno da kažemo da 45% žena upravo iz onog istraživanja nije imalo obavezu da plati, dakle, ili imalo sreće, kao što je slučaj sa Aleksandrom, da dobije onu uslugu koja je i omogućena. Dakle, za ovih 55% žena postavlja se pitanje zašto i one nisu u ovoj grupi od 45% žena koje su imale tu priliku. Pa zato što, evo, dakle, različite su iskustva žene, ja ću pokušati da ih nekako sumiram u neke grupe. Nisu prioritet. Nisu prioritet ili nemaju ranije napravljen dogovor, pa ih onda oni anestezijolozi koji su tu ne stavljaju u vrh prioriteta u odnosu na žene sa kojima ranije imaju nešto dogovoreno. Dalje postoje neki, da kažem, ne obavljaju se ni ti razgovori. Dakle, mnogo žena nije ni informisano o tome da je epidural u suštini besplatan i da imaju mogućnost da ga koriste upravo zbog toga što je i manjak anestezijologa u bolnicama. Dakle, nisu obavešteni. Tako da naš apel ne ide samo u pravcu toga da se ovaj nivo korupcije koji je, da kažem, o kom se malo govori, a svi znamo da postoji, dakle, nije apel samo da se spreči ta korupcija i da se na Ministarstvo zdravlja pozabavi ovim problemom, već i da Ministarstvo zdravlja pronađe način kako može da se broj specijalizacije iz anestezijologije uveća. Nama je i to problem, jer ovo o čemu je recimo Aleksandra govorila upravo u ovom porodilištu na Zvezdari, vi imate jednu osobu koja se bavi davanjem anestezije i koja mora da radi fizički na nekoliko različitih mesta, različitim operacionim salama. Tako da je nekad i fizički problematično u stvari da dobijete tu uslugu zato što nema dovoljno broja anestezijologa. Anestezijolog je na jednu celu bolnicu, recimo, u toj smeni. I sad, ukoliko neko ima operaciju slepog creva, ja nisam prioritet jer mogu da se porodim. Dobro, da, ali ukoliko platim, je li tako? Da, onda mislim da dolazi neko mimo svoje smene. Znači, o tome pričamo. Dakle, gde odlazi novac koji je... Gde odlazi besplatan? Novac za besplatan epidural? Pa direktno odlazi lekarima u džep. Dakle, o tome treba da se glasno govori. Žene treba da prosto podignu svoj glas da se bore protiv toga. Dakle, 21. vek je, vi danas nemate skoro pa ni jednu, recimo, stomatološku intervenciju bez anestezije. Zašto je potreba uopšte da one žene koje ne žele da trpe porođajne bolove zaista prolaze kroz tu agoniju? Ima žena koja se ozbiljno plaša. Dakle, mi se uopšte ne bavimo ni tim delom u pogledu zaštite ženskog zdravlja. I bilo bi dobro, dakle, da ako ova usluga postoji i ako ne postoji neka druga indikacija zbog kojih žena ne može da primi epiduralnu anesteziju, kao što je recimo problemi sa zgrušavanjem krvi ili koji god drugi medicinski razlog da postoji, onda nema ni jedno opravdanje da ona žena koja ne želi da prođe kroz taj, da kažem, prirodni porođaj bez anestezije, ne dobije uslugu kakvu želi. Jer je to traumatično iskustvo kroz koje oni prolaze. A verujte mi, ja sam bar imala prilike sada da čitam zaista razne komentare među ovih 2000 žena koje su nam pisale. Kakva su iskustva? Veoma često žene se ne odluče za drugi porođaj, upravo zbog činjenice da su prošle tako loše na prvom porođaju. To je, ja mislim, i za ovu državu treba da bude onaj jedan veliki znak pitanja, obzirom da je stopa fertiliteta u našoj zemlji još uvek ispod 1,5. Dakle, dešavaju se tu neki pomaci i nisu dovoljne samo finansijske mere kojima se država u ovom trenutku bavi. Moramo da se bavimo i time kako izgleda usluga u samim porodilištima. To ne znači su žene razmažene, mi razumemo da sad ne znam kakva nam treba soba i neki uslovi. Ovo je dakle ono minimum da sačuvamo dostojanstvo prilikom tog samog čina, da ljudi razviju jedan poseban i dobronameran odnos na nivou lekar i pacijent i svo medicinsko osoblje koje je tu, da posmatramo ženu kao nekoga koji je ranjiv u toj poziciji, koja je prosto u jednoj nemogućnosti da sama sebe zaštiti u tom momentu i da joj pružimo najveću moguću udobnost da bi se ona kasnije odlučila za to da ima i drugo i treće, da prosto nosi jednu pozitivnu atmosferu i jedan pozitivan utisak iz čitavog tog čina. A sa druge strane, znate što mi je čudno? Čudno mi je što malo koja žena zna, evo možda Aleksandra da potvrdi, porodilja, pričamo odnosno trudnici, pa kasnije porodilji, da je epidural besplatan, koji je već 7 godina besplatan u Srbiji. Zašto je to tako? Ja nisam imala ni jedan razgovor recimo sa lekarima, da prosto uradili smo mi tu koagulaciju, ali nije meni objašnjeno kakva je procedura uopšte, kako izgleda epidural, kako teče recimo oporavak, kad se daje, koliko treba ranije da se dođe. Tako da treba da se priča sa trudnicama, da treba da dođu na vreme i od toga im zavisi... U ovom tvom slučaju je ginekolog bio protiv
Epidurala? Pa da, moj ginekolog, ona je izričito protiv epidurala. Ona ima onu rečenicu, citirat ću, ako je mogla Kate Middleton bez epidurala, možeš i ti. Tako da to je njen lični stav. Ona gleda da žene mogu bez epidurala da prođu. I sad imamo taj drugi deo, kao što je pominjala, ne podnose sve žene bol na isti način. Imate žene koje su uspaniče, ne mogu da reaguju od bola, to na kraju se završi carskim rezom jer uopšte ne učestvuju u porođaju i mislim da bi možda prošlo i bez carskog reza, recimo da su primile epidural, da nisu imali te bolove i da su samo, da kažem, otvorili i porodile. Da, što bezbolnije. Da, slažem se. Ali sa druge strane, prošlo. Ne radi se ni o tim razmaženim ženama. Što ne kažem razmažene. Ne mora da znači da su žene razmažene i da u svakom slučaju traže epidural. Ima stvarno žena koje su žene majke kraljice. Pa da, neko ne želi. Da kažem stanje i ne treba ga ni podeštavati i ne treba ga ponižavati. Dakle, ako ja lično, recimo, imam strah, sam se porodila carskim rezom u oba porođaja. Imala sam totalnu anesteziju, ali recimo da sam bila u prilici da razmišljamo o porođaju koji bi bio vaginalni, a ne carski rez. Dakle, ja sam sigurna u to da bih insistirala na tome da dobijem i epidural. Iako je u vremenu kad sam se ja porađala, dakle, epidural morao da se plati. Jednostavno, recimo, nisam neko ko će lako da podnese bol. Takođe, naša ideja kao Mame su zakon, kada smo pokretali ovu čitavu priču, nije da odgovaramo one žene koje žele da se prirodno porode, dakle, da na taj način se porode. Ima mnogo žena koje insistiraju na tome, čiji su lekari, imaju dovoljno vremena i kapaciteta da se posvete toj pripremi za porođaj, kako bi žena lakše sarađivala tokom samog porođaja. Međutim, imamo i ove žene koje sticajem okolnosti dođu u 5 do 12 i tu se nađu. I ako imaju dovoljno vremena da dobiju epidural, ako imaju bilo kakav razlog da se plaše ili da ne podnose bol u toj meri, zašto onda njima ne omogućiti da taj porođaj bude udoban, a jednako onda će moći i dobro da sarađuju sa ostalim medicinskim osobljem. Dakle, neke tekstove koje sam čitala na ovu temu, dakle, rizik od davanja samog epidurala nije toliko veliki i nema nikakvo opravdanje u tome da se do te mere negira od strane zdravstvenih radnika i da se ženama nabija osjećaj krivice, ja to tako volim da kažem, zato što veoma često smo u toj situaciji. Ja sam recimo i ovde od vas na televiziji imala jednu debatu sa jednim lekarom koji je protiv, recimo, abortusa. Dakle, žene već u nekim situacijama osjećaju grižu savesti. Da li su one dovoljno dobre majke već na samom porođaju, ako su pristale na to da uzimaju epidural, ako znaju da baš zamislite Kate Middleton, izvinite što sad dajem primjer, zamislite da čak i Kate Middleton ne koristi epidural, onda vi odmah imate taj osjećaj griže savesti, da li ste vi dovoljno dobri na samom činu porođaja. Pa dobro, da, imamo mi onu normu da samo prirodni porođaj je ono što je prirodno. Dakle, ja bih podsticala da žene, dakle, prolaze, one koje žele da imaju decu i koje se ohrabre da imaju više dece, da im omogućimo svi zajedno kao društvo da razumemo da je to jednostavno tekovina 21. veka i nema potrebe da prolazi kroz neke, da kažem, traumatične iskustva. Ali da vas pitam, postoji ono iskustvo, verujem da ste i vi čuli, sa tim odugovlačenjem koje, dakle, prolazi onaj period da li da da li može ili ne može da dobije epidural, a onda zapravo prođe. Kažu kasno je, tako je. Kažu kasno. Da, pa ima raznih iskustava. Mi smo zaista je, onako, bogato su nam žene odgovarale i imala sam neki utisak da žele da skinu taj teret sa svojih grudi. I baš su onako različite iskustva na tu temu. I u tom smislu da je bilo i odugovlačenja, da su gledale, recimo, one koje su platile epidural, da su gledale na stolu pored ženu koja nije imala plaćen epidural i koja se mučila, koja je na neki način molila da dobije, a onda su slušale one koje su imale, da kažem, tu mogućnost da sebi priušte anestezijologa, a ne same epidural, nego anestezijologa, onda su slušale, da kažem, jedno potpuno nehumano ponašanje prema ženi koja je pored njih. I to je onako, da kažem, i to je traumatično i potpuno je nepotrebno. Čak možda i jednako traumatično. Jednako je traumatično. Možda ne prolazi, da kažem, kroz taj osjećaj bola kroz koji prolazi i žena na stolu pored, ali svakako, dakle, je apsolutno nehumano, dakle, da i dve osobe u istom prostoru, u isto vreme imaju potpuno drugačije tretmane. Da, ali s druge strane, čisto da savet svim trudnicama, da kažem da nekad ni ne treba se insistirati na epiduralu. U smislu, ako dođete kasno u porodilište i pred porođaj ste, moja, recimo, drugarica je skoro imala porođaj, ona je kasno primila epidural, to je njoj sve iskomplikovalo dalje tog
ona posle porođaja nije mogla da stane na noge, nakon toga nije mogla da uzima bebu. Kako kasno primila? Pa, je li to u zadnji čas, hoću da kažem. Aha. U zadnji čas, ona je dugo trpela bolove kod kuće, došla je kasno, insistirala je da dobije epidural, dobro. Dobila epidural, platila epidural, međutim, to je to, ona uopšte nije trebala da dobije epidural. U smislu, nije mogla da stane posle ne znam koliko sati na noge, otkazale su je noge, nije mogla bebu da uzme. Nakon toga je to prouzroko gomilo nekih problema oko dojenja i svega toga, tako da nekad ni, i nije bitno da dođete na vreme u porodilište. Mm-hmm. I mislim da na vreme se dogovorite i sa anesteziologom i da mogu da reaguju i na vreme doktori i da to sve mm-hmm. prođe kako treba. Dobro. Da ne čekaju zadnji čas da dođu u porodilište. Postoji i sad primjer dobre prakse. Mm-hmm. Da ne bude sad da smo sve rekli da nije i da jeste, postoji primjer dobre prakse. Koji su to primjeri dobre prakse? Pa, da kažem, od ovih mnogobrojnih žena koje su nam se javljale, dakle, ni jedno negativno iskustvo iz porodilišta dr. Dragiša Mišović nismo dobili. Dakle, one su vrlo insistirale na tome da saznamo i da postoji neke pozitivne strane, što je naravno dobro i treba i da pošaljemo i takve poruke odavde. I eto, ja bih pohvalila dakle, osoblje ovog porodilišta. Ono jeste malo i prilično skromno, ali ako ova veća porodilišta... I nema mesta i sad će sve gledateljke tamo da mogle. Nije mi to ideja, dakle, ali svakako evo neka bude, da kažem, jedna motivacija više za ova veća porodilišta koja mm-hmm. pružaju usluge ne samo za Beograđanke, nego jasno, i za žene iz čitave Srbije. Dobar primjer za ostale klinike. Jasno, tako je. I za ostale gradove. I da ako postoji, da kažem, mogućnost, Ministarstvo zdravlja trebalo bi da razume ovaj problem. Dakle, ipak se preko 60.000 žena godišnje porodi u Srbiji. Od toga, eto, možemo da neka samo polovina poželi da ima epiduralnu anesteziju tokom porođaja. Dakle, trebalo bi da vidimo u stvari koje su realno potrebe u pogledu anestezijologa po porodilištima i da li ih ima u ovom trenutku dovoljno. A očigledno ih nema, čim žene moraju i van radnog vremena anestezijologa da traže načine, najčešće, da kažem, ove koruptivne, ne bili ih motivisali da dođu i van svog, mm-hmm. da kažem... Ali dobro, ali imaju porodilište koje imaju jasan cenovnik. Imate front, imate jasan cenovnik, želite svog lekara da dođe van smene, u smeni anestezijologa, mm-hmm. vi to uredno platite. Nije bez ikakvog... nekog skrivanja i otvoren cenovnik. Je tako? Da. Kakav je taj cenovnik? Pa, želite anestezijologa svog, da izaberete koga želite, možete sve da platite, nije nikakav problem. Mislim, tako da ništa nije skriveno. Pitam za drugaricu. Da. Tri puta si se porađala. Da, tri puta. I kakve si savete čula koje možda i nije trebalo da čuješ? Znaš, ono, svi su pametni u nekom trenutku koji ti odmažu. Joj, ne... Davno je bilo posljednje porođaje pre 5 godina, ali šta ja mogu druge da savjetujem jeste da šta je meni, kad sve utiske saberem, babica je tu jedan od ključnih faktora. Ja sam na posljednjem porođaju imala fenomenalnu babicu, prošla sam bez epizotomije, nisam imala epidural i to je bio meni najbolji porođaj, a bez obzira, recimo, ćerka mi je imala 4,5 kilograma, da kažem, velika je beba, a super sam prošla jer sam imala savršenu babicu koja mi je toliko pomogla na porođaju i tu uopšte lekar meni nije igrao uopšte veliku ulogu. Tatjana, šta kažu statistike i istraživanja kada je reč o tom porođaju u urbanim i u ruralnim sredinama? Iskreno ne znam šta kažu baš statistike ili istraživanja, samo mogu da kažem šta kažu iskustva. Dakle, žene koje su u manjim sredinama, gde nemaju priliku da dođu do nekih i lekara na kraju krajeva, onda su prinuđene da postoje neka porodilišta u Srbiji za koje smo dobili informaciju da epidural ne postoji. Ne postoji mogućnost da vi dobijete uopšte epiduralnu anesteziju. Tako da mnoge žene nemaju uopšte nikakvu opciju ni da biraju, čak ni da mogu da nađu anestezijologa jer ga nema. Nema ga za potrebe porođaja. Tako da možemo da kažemo, ako ništa drugo, da smo mi, makar koji živimo u većim gradovima, privilegovane na neki način. I to je, dakle, jedna od onih stavki na kojima mi insistiramo. Dakle, da se proceni u kojim porodilištima, na koji način je potreba za anestezijolozima veća ili manja, gde ih uopšte nema, da prosto Ministarstvo zdravlja napravi jedan skener, proveri kakva je aktualna situacija i da ovoliki broj žena koji se porađa na godišnjem nivou, a Bože zdravlja se porađa i veći broj, prosto ne prolazi kroz neka traumatična iskustva nepotrebno. Ali postoji želja ministarstva da se taj problem
reši? Pa ja zbog potrebe neke druge takođe kampanje koju zagovaram u ovom trenutku, tiče se žena, porodilja, preduzetnica, imam kontakt sa Ministarstvom zdravlja i mogu da kažem da postoji želja da se rešavaju određeni problemi, makar u ovom delu koji se odnosi na zakonske izmene nakon porođaja. I rekla bih da je možda i nezahvalna situacija. Mi sad imamo novu ministarku zdravlja. Ona je posle nekoliko mandata u stvari zamenila prethodnog ministra zdravlja i vidimo da tu sad postoje neki, da kažem, drugačiji pristup nego što ga je imao prethodni ministar. I možda je ovo pravi trenutak da ministarki zdravlja i ovo iznesemo kao problem, pa ukoliko ima neke ideje koje se odnose na način na koji će mladi lekari ili oni koji su dugo u oblasti opšte medicine i čekaju na specijalizacije, možda će ovo biti motiv više da se razmisli o tome da dođemo do toga da imamo veći broj anestezijologa. A šta ćemo sa ženama, da se vratim ponovno? Na kraju krajeva, izvinite, i ova korona kao poslednja, da kažem, pandemija kojoj smo bili izloženi, očigledno je bila ogromna potreba za anestezijolozima, upravo zbog, da kažem, dakle, nije problem sa nedostatkom anestezijologa samo kada je porođaj u pitanju, već i kada su i neke druge, pa evo i tako masovne situacije kakva je bila pandemija koronavirusa. Slučaj u mnogim zemljama takođe. Što ćemo sa onim, da kažem, neinformisanim ženama, trudnicama koje ne znaju? Evo, ja nisam znala, ali dobro, nisam u toj grupaci žena. Znam da mnogi ne znaju da je epidural besplatan. Pa treba ih edukovati. Ja mislim, treba postoji službu i u domovima zdravlja, kasnije u bolnicama. Prosto im kažu koje su njihova prava, ne samo obaveze. Vi imate pravo na anestezijologa, imate pravo posle da prijavite, recimo, sebe na roditeljski dodatak. I tako milijon stvari. I kad si ti to saznala? Usput. Usput od drugih porodilja u porodilištu i onda saznaš ko je kako prošao, ko je koliko platio, ko je kakvu vezu imao, ko je prošao bez veze. Da, eto tako. Iz iskustva. Ali to kad prođete to. Ti se javljaju žene na društvenim mrežama da pitaju i da ispričaju svoje? Da, ranije. Inače, ja se ne bojim tim, da kažem, mamećim toliko temama na svom Instagramu, ali da, uvek kad god imam neki Q&A, uvek me pitaju i za porođaj, kako sam prošla. Mislim, to je onako sve žene zanima. Dobro, da, što zaključuješ ti? Koliko su žene tu, da kažem, informisane i koliko tu treba zaista da se edukujemo? Pa ja mislim da je sve više žene koje su informisane. Nekako mislim da u tom smislu napredujemo. Ne znam šta bih vam rekla za ostale krajeve Srbije, kakva je kod njih praksa. Mislim da oni nemaju toliko lekara, toliko anestezijologa. Beograd je u manjku, a ostalim gradovima... Da, trudit ćemo se mi da informišemo i uz pomoć vas i vaših gostovanja ovde kod nas. Tatjana, također hvala i vama što ste bili danas ovde. Hvala na pozivu. Radite ovako lepe posao. Aleksandra, također mnogo hvala.